Poštovani ljubitelji automobilizma, mora se reći da u današnje vreme starim asovima automobilske industrije nije baš lako. Došli su ovi novi, mladi brendovi, pa polako za sve one koji su nekada bili etalon kvaliteta, stabilnosti, dizajna, napretka tehnologije, sada dolaze sve teža vremena. Danas na testu imamo jednog od tih pripadnika stare, dobre aristokratije, Lexus NX 350H. Automobil koji na prvi pogled kaže premium, na drugi kaže inteligencija, a na treći hibrid baš kakav treba da bude. Ovo je druga generacija Lexus NX koja je sada postavljena na potpuno novu GAK platformu grupacije Toyota Lexus. A nju već dobro poznajemo iz jednog drugog filma koji se zove RAV4 i možemo reći da su ovaj Lexus i RAV4 uslovno rečeno postavljeni na istu platformu. Ta platforma mu je donela čvršću karoseriju, bolje ležanje, više prostora u kabini, ali ono što je možda i najvažnije, donela mu je dinamiku bez kompromisa i komfor bez neke posebne drame. Sve je ovde na svome mestu, ali jednostavno, gotovo neprimetno, a složit ćete se da su najbolje stvari one prirodne i koje se ne primećuju odmah, koje ne viču, evo me, tu sam, vidi moj štep, vidi moj tapacirung, vidi kako ja sijam, kako zračim. Kod Lexusa toga nema, sve mirno, odmereno. Gledajući sad ovako sa vozačke pozicije, opet kažem, sve sam to manje više već video u Toyota RAV4, ali ovdje imamo mnogo kvalitetnije materijale, fantastičnu završnu obradu, sve tu stvarno ako na svom mestu, uključujući evo ove imitacije drveta koje se nalaze na vratima, na oblogama, gde god oko pogleda i prst dodirne, ovde je jedna, ono što bi rekli, prava milina, da kažem, za većinu čula. To što važi za dizajn i stil unutrašnjosti, isto važi i za dizajn i stil spoljašnjosti. Prednja maska je onako dominantna, ali opet odmerena, ne udara odmah u glavu. Prolazi kroz sive ćelije onih koji gledaju ovaj automobil s polja, a opet taj prolaznik ne zna šta je to, jer ga nije onako primitivno udarilo u glavu, kao recimo prednja maska novih BMW SUV modela. Bočna linija je takođe u tom stilu čista, elegantna, sa širokim ramenima, kratkim prepustima i 20-inčnim točkovima koji mu stoje tako kao da se rodio za njih. Ako pogledamo od nazad, stvari su mnogo jednostavnije, ali primetit ćemo i oznaku 350H. To znači da ovdje imamo 2,5 litarski benzinski motor u Atkinson ciklusu u kombinaciji sa električnim motorom i najnovijom 4. generacijom Lexus hibridnog sistema. Za razliku od mnogih hibrida, dakle bez turba, bez naglih trzaja, bez velikih promena ritmova, jednostavno kada sednete u njega, vozite se i prepustite da Lexus radi ono što on želi. Verujte mi, kao da je neki veštac, apsolutno će pogoditi i ono upravo što vi sada pomišljate, Lexus to izvršava. Na fini, i opet da se vratim na onu reč, dostojanstven, gospodski način. U samoj ponudi Lexusa NX postoji više modela. Nama je nekako na testu zapao taj sa 2,5 litarskim motorom i 200 konjskih snaga, koji raspolaže sa 249 Nm obrtnog momenta, kojem asistiraju električni motori da bi postigli onu pravu, ili što bi rekli, full hibrid kombinaciju kretanja, ali i ekonomičnosti. Kada je već kretanje u pitanju, odmah da kažemo, do 100 ubrzava, bar tako fabrika kaže, za nekih 7,7 sekundi. Maksimalna brzina mu je 200 km/h, ali to i nije toliko važno koliko je važno sledeće, a to je da je Lexus ovaj NX toliko dobro izolovan da je njegova putna brzina izuzetno velika. Vrlo lako može čak i vozač koji ima veliko iskustvo da se na neki način prevari ili sludi tom izolacijom i očas posla kada pogledate na kilometar sat, ne vozite autoputem 130 km na sat, već možda i 150-160 km na sat, a da to ne osetite. Ali ono što je jako važno, ovo je brz automobil upravo na autoputu, jer tih dozvoljenih 130 km na sat maksimalne brzine vozi se
sa takvom elegancijom i u takvom miru i tišini da jednostavno on time pokazuje da je zaista projektovan pre svega za dugačke puteve, za duge rute, ne samo zbog tišine, već iz prostog razloga da vozač i suvozač imaju, pa za Lexusa, odnosno za Japance, prilično široka i komfortna sedišta, da na zadnjoj klupi takođe ima dovoljno mesta, da raspolažemo sa gotovo 600 litara zapremine prtljažnika i sve ovde onako cakum pakum i na svome mestu da ovo bude jedan pravi, pravcati, luksuzni, porodični SUV. Ono što nisam rekao, a moglo bi da se podrazumeva, takođe posjedujemo pogon na sva 4 točka, a pogonski sistem je opremljen u savršenom najnovijom generacijom e-CVT automatskog menjača. Karoserija je u ovoj hibridnoj verziji teška negde oko 1800 do 1900 kg, dakle pravi jedan stamen, težak automobil, koji mnogo ne opterećuje baterija. Ovaj veliki Lexus raspolaže električnom litijum-ionskom baterijom od svega 1,6 kWh, što znači da nam ta električna energija može dobro doći za svaki pokret, da nam može dobro doći prilikom ubrzanja da postignemo odmah maksimalni obratni moment, ali na nju ne možemo računati previše u onim nekim dugim kretanjima. Upravo je zato ovaj 2,5 litarski Atkinsonov benzinac sada na pravom mestu, ili jednostavno tada on preuzima to dugolinijsko kretanje i vozi ovaj Lexus besprekorno. Ono što mene posebno zadovoljava kod Lexusa NX, to je što je udoban automobil, što njegove amortizeri imaju relativno velik hod, dakle, fino oni amortiziraju, ali istovremeno, na izvestan način, kada se uđe u brzu krivinu, automobil je neutralan, dobro se ponaša, ne zanosi se mnogo i nema onu klasičnu tendenciju teških terenaca da želi da izađe iz krivine, već jednostavno sluša vozača i prati liniju kretanja koja je zadata. A tu je i točkić za regulaciju nivoa zvuka u perfektnom Mark Levinson stereo sistemu. Iako ja ne volim glasnu muziku u automobilu, jer smatram da ona podjednako ugrožava bezbednost saobraćaja, ako ne i više nego telefoniranje, ovaj zvučni sistem je ovde zaista fantastičan, pa predlažem, kad kupite Lexus, onda se lepo parkirajte, stavite dobru muziku u njegov digitalni oblak i za početak, jedno pola sata, samo slušajte šta ima da kaže ovaj savršeni stereo sistem. Da, malo da se sad spustim iz ovih, muzičkih oblaka u našu realnost. Sve do sada što sam pričao, možete da pretpostavite da se oslikava i kroz ekonomičnost ovog, pa skoro 2 tone teškog automobila, ako su još 2 osobe u njemu, to je sigurno preko 2 tone. U proseku naša potrošnja na testu je bila ispod 7 litara, između 6,5 i 6,7 litara benzina na 100 pređenih kilometara, voženje u visokom tempu, voženje po gradu. Vozili smo ga, relativno malo i na regionalnim putevima. Ovo je zaista fantastično niska potrošnja koja nas dalje navodi na pitanje da li je elektrifikacija u ovom trenutku baš tako preko potrebna. Lexus NX 350H kaže: električari, sačekajte još malo, nismo mi stari vukovi pokazali šta još imamo i šta znamo. Samo još malo da se vratim na ekonomičnost i potrošnju goriva. Budući da raspolažemo rezervoarom od 55 litara, a isto tako da uz malo pažnje možemo tu potrošnju da spustimo ispod 6 litara na 100 pređenih kilometara, znači da sa ovim Lexusom NX 350H možemo bez problema s jednim rezervoarom da pređemo 900, pa možda čak i 1000 kilometara samo sa jednim punjenjem benzina. Svi će reći šta nas briga kolika je autonomija automobila na benzin. Ima smisla, treba više odmarati i to ima smisla kada se tankuje gorivo. Međutim, sada ta autonomija dobija veliko značenje, budući se nalazimo u nekoj vrsti energetske krize, pa tako jedno punjenje do vrha može da znači da ste mirni mesec dana za svoje kretanje. I za sam kraj, shvatili ste vjerojatno, jako sam zadovoljan. Ali isto tako, to što je pružio Lexus NX 350H, prati njegov cenovnik.
Startuje sa nekih 65.000 eura, pa do 75-77.000 eura, koliko košta testirani model. Mnogo ili malo, pa sve zavisi kako se uzme. Ako želite da budete sami svoj gospodar, da mnogo ne zabadate, prst u oko on ima pored sebe, onda je ovaj Lexus NX 350 maksimum nečega što treba čoveku danas da bi se kretao udobno, komforno i ekonomično. To je bilo to. Volim ja vas. Živjeli!